zaplakao. Neka ne vide da mi ne ide. Da. Mamicu i mimo. Dušmani nek crtu. Da. Nema da vide da mi ne ide. E pa ću im kevat. Meni kad bude krenulo, kad tad mora mi krenuti. Pa mora, bato. E. A onda će da vide. Jok. Vidjet će... Da vodim da jedu, da umru od gla... od jela dobro, ne od gladu. Da. E, ima da ih hranim i pojim dok ne crknu od pića i od jela. Jebe mate. Kad proradi ljuta mašina. A? Kad proradi... Kažu debela Berta, nije debela Berta, bela perla. Moja kuća, živeo sam tu, ovo je moja draga, karao sam nju. Evo ti čovjek, pička ti mater. Možda su ovo zadnji snimci, gospodo, u testamentu sve svoje ostavljam samom sebi. A koliko je moj deo? Ovoliki. Za samog sjebe. I ljuta mašina se sprema. Sad je tačno 12.55. Da. Da vidimo u koliko sati sam ubio. Čekaj samo da kažem čoveku da me čeka. Ajde. Čija gušćija, poladit ćemo ih na motoru. Hvala vam puno. Zdravi. Tako, uhaće se. To je komšiluk, vidiš? Vidiš, Mićo, to je komšiluk, bato. Evo, pravi kože. Šta radite, komšiluk? Vidio. Evo, farbamo jaja, ga ga malo otvara i tako. Vidi ga koliko je. Dobro. Na jagnje. Kao za King Konga, evo. Jaja od zmaja. Jaja od zmaja. Svaka čast. Ruča još bi. Doki, pipni pa, neći ti više. Uuuu, ovo je nazad. Ne, uzmi još, slušaj meni, još dva papira. Idi gore. Idi gore i još dva, tri papira stavi. Ima djece tamo. Ej, umotaj u pet da ti bude buđe bačeo. Ne, nego, stavit će to, nije to problem za urana zajedno, neće to se slupa, nego samo ću da ih razdvojim. I gotovo, imamo majicu svaki će smakam pojeti. Doviđenja, prijatno, lepo se provedite, sretni uskršnji praznici. Također, Mićko, i tebi. I Hristos vaskrse, ako se ne vidimo. Da, va istinu vaskrse. Lako, brate. Pa moram zbog jaja. Ajde!